zimske čarolije. Nastavi, dragi moj pripovedač. Volim da zaspim dok slušam zvuk tvoga glasa. A onda, u prvim jutarnjim satima, kada je otvorio vrata svog prelepog dvorca, dobri kralj je otkrio da je njegovo cijelo kraljevstvo prekriveno nečim veoma retkim, snegom. Prekriveno čime? Snegom, veličanstveni vladaru. Beo je kao šećer i mek kao vaša svila. Mek kao svila. I beo kao šećer. To je sve! Šta? Taj sneg koji je beo kao šećer i mek kao svila, to je sve? Tijeme, ti si pripovedač. Reci mi nešto što će mi se dopasti ili više nikada nećeš pričati priče. Sneg je hladan i klizav. Ljudi mogu da polome noge na njemu. Mogu da ostanu zatrpani u lavini, sve dok se sneg u proleće ne istopi. Dok se ne istopi, divno! Ej, moje zlato! Dođi u proleće. Adula Falate, verujem da ću ove zime postati sultan umjesto sultana. Planiram da mog prethodnika zatrpam velikom količinom snega. To je nemoguće, šefe. Šta je nemoguće? Pa, kod nas nema tog, kako ste ono rekli, snega, šefe. Nije važno. Idem kod čarobnjaka prognoze. Ne idite kod njega, šefe. Znate da ga je sultan zatvorio da ne bi više davao svoje prognoze. Šefe, znate da kad god najavi sunčan dan, počne da pada kiša. To je prava stvar. Dobar dan, prijatelju. Dobar dan, veliki veziru. Vidite, samo kaže dobar dan i počne nevreme. Neverovatno. Hajdemo negde na suvo. Želim da porazgovaramo. Nije potrebno, sredit ću to. Snažna atmosferska kretanja prouzrokovala su obilne padavine u južnim delovima zemlje. Eto, šta ste hteli? Reci mi, da li bih hteo da radiš za mene? Iskreno ne. Sultan mi je zabranio da dajem prognoze. Prekriću te zlatom. Suvim zlatom koje ne možeš da odbiješ, jer ako odbiješ, nataraću te da pojedeš svo to zlato. Da li ti je jasno? Jasno kao dan. Izvinite, sredit ću to. Magla će se zadržati cele noći. Vidljivost će pasti na nulu. Ovaj čovjek je sjajan. Nego još uvek nudite to zlato. Stoj! Ovo mesto mi odgovara. Dine su dobro raspoređene. Pročitaj ovu vremensku prognozu. Ove godine uopšte neće biti snega, kako u dolinama, tako i na planinskim vrhovima. Šta je to sneg? Izgleda kao šećer. Uspelo je! Gde sam ih stavio? Aha, evo ih. Hajde, idemo! Moram da pozovem sultana na otvaranje prvog zimskog centra u sultanatu. Nazvaću ga Lake El Placid. Kreni! Beo je kao šećer i meko kao svila. Ali, šta je to?
Siguran si, dobri iznogude? Pravi sneg? Da, o premudri, pravi klizavi sneg. Puno snega, dovoljno da me zatrpa. I to sve za vas. A, za mene? Sve za mene? Samo za mene? Ohoho. Čuo si za tu stvar koja je bila kao šećer. Da, i nalazi se usred pustinje. Rekao si da je sve za mene iznogude? Pa ide, brže ćemo pešice. Hej, čekaj me iznogude. Kada stignemo do snega, bit ćemo potpuno sami. Prvo ćemo ga naterati da se spušta, a kad polovi nogu, zatrpat ćemo ga. I ubrzo, ja ću postati sultan umjesto... Šefe, pogledajte. Prilična je gužva, dobri iznogude. Dođite, naći ćemo mirno mesto. Veoma si ljubazan iznogude. Ali ne znam kako se koriste ove daske. To je veoma lako. Samo zum, a zatim bang. Pa, dobro. Prvo zum, pa bam. Vidiš li onu izbočinu? Ona će me načiniti sultanom umjesto sultana. Zum i bam. A, ne usuđujem se. Usuđujete se. Baš lepo što si i ti pošao, dobri iznogude. Ne gledajte nazad! Hej, ovo je zabavno. Hoćemo li još jednom? Iznogude? Juhu! Još jednom! Još jednom! Ovoga puta će udariti u hotel u podnožju. Vidite onaj hotel? O, vidim. E pa, Dobro, idemo! Trebalo je da kažeš da voliš da budeš napred. Jupi! Jupi! O, hvala. Hvala vam, prijatelji. Vidiš iznogude? Dopalo im se. A šta misliš da se spustimo još jednom? još jednom. Zaustavio sam se na vreme. O, baš si ljubazan, dobri iznogude. Da nisi stao tu, mogao sam da se udarim. Pa, još jedno? Ne, ne! Dosta mi je spuštanja. Sedite da se sunčate. To se radi na zimovanju. Dobro, ali kasnije ćemo se opet spuštati. Zar ne, iznogude? Dobro, ali ne mrdajte odatle. Drago mi je što ste odustali. Nisam odustao. Ako ne mogu da ga razbijem, zatrpaću ga. Ali kako? Pokrenut ću lavinu, eto kako. Napravit ćemo grudvu. Postaje sve težo, šefe. Guraj, guraj. O, ovdje je veoma visoko, šefe. Prestani da mumlaš, šadulafalate. Sa ovim ništa ne rizikujemo. Spreman sam da zatrpam mog prethodnika. Ko je tu? Dragulj istoka? Šta? To je čarobnjak vremena? Ja sam zaslužan za otvaranje zimskog centra Lake El Placid. Priznajte da je izvanredan. Šta je to? Nadam se da neće kiša. Kiša? Ne, neće kiša. Prognoza kaže da nas očekuje još snežnih padavina.
O, opet si pogrešio. Nazad u palatu. Ne dozvoljavam ti da izađeš iz tvojih odaja. Hej, ne! Ne idite! Ej, ovde smo. Juhu. Samo dok iznogu čuješ šta si uradio. Biće ljut, veoma ljut. Pomozite nam! Hej! Ne ostavljajte nas! Juhu!